Firma Interkom poziva sve građane da tokom trajanja sajma Garden Flora u Subotici posete naš štand. Obzirom da tokom proleća svi mi radimo na ulepšavanju naše bašte, naše životne sredine, pozivamo nas da nas posetite gde nudimo širok izbor saksija uvoznih, saksija Di Martino, kao i uređaje i alate za održavanje životne sredine, to jest naših dvorišta. To su brendovi svima poznati Stiga, Castel Garden, kao i Stil program. Svima nama je važno da živimo lepo i okolini, zato vas molimo da dođete i da vidite šta vam nudimo.